Sajam etnohrane i piće u Beogradu, gospodine Jovanoviću, po pravilu pobuđuje veliko interesovanje čitave Srbije. Veliki broj izlagača, među njima smo bili i mi. Evo, vi ste bili na štandu našem, predvodili ste naše ljude. Šta možemo da kažemo? Pa, kao i sam naziv što kaže, sajam etnohrane kao takav zaista budi pažnju. U principu i hrana u Srbiji budi pažnju i izvan granica Srbije. Tako i mi na sebi svojstven način pokušavamo da dočaramo ono što je možda ljudima manje pristupačno ili su dosta čuli, a nisu imali prilike da probaju. Naravno, turistička organizacija imala je svoj štand u okviru regionalne privredne komore, gde smo zajedno nastupali sa ostalim proizvođačima i kačkavalja, i peglane kobasice i još mnogo toga. Naravno, sajam kao sajam, sam prizvuk etnohrane stavlja do znanja da se radi o nekim proizvodima koji se rade na tradicionalan način, a pokušavaju na odgovarajući način, kroz odgovarajuće pakovanje, da se prodaju. Naravno, sa aspekta turizma jako, jako značajno, jer i sve potrebe u turizmu potiču upravo od hrane. Ako imate dobru hranu, ako imate dobar smeštaj, znači sve je to jedan veliki plus. Naravno, tu su i prirodne lepote, ali celu priču smo iskoristili kao turistička organizacija da odradimo i najavu budućeg sajma peglane kobasice 27. i 28. januara, naravno i drugih manifestacija, kao što je staropanjinska jela, sajam vina i rakije i još drugih naših lokalnih manifestacija. Naravno, zaista kao takvi budimo pažni. Kad se vidi naš štand, uvek ljudi prilaze, aha, pirotski štand, a gde je kačkava, gde je peglana, gde je jagnjetina. Zaista smo jako prepoznatljivi, tako da u celoj toj priči ostaje nam samo da kanališemo, da kažem, pravce prodaje. Da li su to u pitanje manifestacije ili smešteni kapaciteti, ali zaista na jedan pravi način, što na kraju krajeva rezultira sigurno povećanim brojem noćenja, naravno i kafane su nam pune tokom vikenda, pogotovo i tokom leta i tokom zime, što može retko ko da se pohvali, znači u Srbiji.